Всем вами добрый на эпизодном канале. Дальше эпизод чего? Нечто шо потворить? Нечему то. 49. Узычал фри. И ничто 50. Конца. Ничто. 49. Не. Данас чему? Хочу купить мегабокс. Данас купуємо бигбокс. Идемо. 3-4 сад. Держите фига сви. Не. Рико. Значи ништо. Купили смо бигбокс и ништо смо добили. Ви сте тражили да купим тај купи бигбокс. Сад боли би било да у ома има нешто, ал нечем да. Иде могу бојда на Карла. Апридат. Сад имам један овај. Окей. Zašto? To su ti koji gledaju video, ti su koji šanse. Šanse zašto mi je poslušao Karnteka. Znači kupili smo Big Box i nisi spobili. Tako da to je bilo, ajde odigrat ćemo još jednu rundu solo s Jesse. Inače imam novi account na drugom mobitelu koji se zove KroTV3. I imam account koji se zove Noa. Noob, noob, mrtav si noobe. Nube, jedan nube. Nube, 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 bebe. Gle, ne možeš doći do njega. Pff, ali pogodi. Ono sve cija njega. Još nije jedno mene. What? Zašto se nijem mico? Oh no, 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 no. Run! Tri, ova. Još jedan star token. Prvo ću skupiti za Megabox. Još jedan. Ali što nam sreće s Megaboxima. A znala sam da nisam trebao potrošiti 30. Trebao sam skupiti da skupim 49. Ja ću ga ubiti. Bez problema. Easy peasy lemon squeezy. Easy peasy lemon squeezy. Easy peasy lemon squeezy. Mrzim kad ovaj napada. Ono kad si low health. Bum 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 bum. Imam ultu. Loše sam iskoristio. Jako loše. Girl, ja mult, sad ih mogu se respirit. Hajde, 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 BAM! BAM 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 BAM. Ne, zabij, zabij! Ko šanca, ne! Ne, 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 ne. Ne smijem iskoristiti ultu. BAM! Eto ga, mora sam iskoristiti. Piša da ti, ne! Nemoj! Okej, jedan bol. Dodaj.
Как мы здесь ходить на лоу хелл? Дай! За что я стану мой умеру? Шут! Того. Изабел is my goal. Start player сам, yay! И добил мой старт токен. Сейчас идем на хайст. И отворимо još jedan. Два ćemo otvoriti u ovoj epizodi. Ako nismo imali s ovim sreće, onda ćemo valjda imati s ovim. I to ću dati mami da otvori. Ja igram heist, ja sam skoro zaboravio. Ja igram heist. Ja sam skroz zaboravio da igram heist. Koliko... Oh my god, koliko sam... A imamo baby u timu, nisam iskuđila. Zašto ne gledam ja? Tring. Ne, skidaju nam. Uspio sam ga ubit. Na neki čudan način. To sam na neki skoro čudan način. Bula. Kako im ne mogu skinut? Ajde, bebe, možeš ti to, bebe? Ili ne možeš. Dolazi. Bobi, da. Bravo, bebe. Ja sam star player. A, bebe. Leon. Ok, sad ću dati mami da mi otvori box. Ah, 8%. Izvoli, mama, samo klikni. I ništa. Što sam ovih? I plus 10! Joj, da sam sačuvao ono. Joj, imao bi 41 pa bi skupio. Nemoj me se zat. To je bilo to od epizoda, nadam se da ste uživali, ako ste slobodno ostavite like, vidimo se sljedeće, do tada veliki pozdrav.